Dobar dan, poštovani gledaoci, i dobro nam došli. Donosimo vam i ovog četvrtka jedan dobar sadržaj koji će, nadamo se, držati vašu pažnju u svakom minutu. Tako je, a tih minuta je više od 100 ispunjenih zabavom, zanimljivim pričama i gostima. Nemojte da menjate kanal. Jelena, jesi li ti sanjala da ćeš jednog dana upoznati pravog princa? Nisam. Da, eto, zdravo, Stefan. Ne, iznenario bih se da si rekla da jesam, iskreno. Da, ali na samom početku današnje naše emisije peveće nam pravi princ muzičke scene, Stefan Zdravković. Tako je, u Vranje nema laganje, ali zato ima pevanje. Princ je spreman da zapeva i, kao i naš jedan dobar bend je tu sa njim. Danas, za početak, da bi stvarno bio jedan dobar dan, treba jedan dobar početak. Stefan Zdravković, princ i jedan dobar bend. Izvolite. Stefane, izvoli. Stefane, je zadovoljstvo videti te ovde kod nas. Moje zadovoljstvo. Sime, kako si? Gde si ime? Vidiš kako se on pozove, vidi gde si ime. Da, da, to mi se ovako stalo, rekao malo pre, lepo kad su se sreli u hobiku. Šta je sada Stefanu ovo u kosi? To je, mislim, slonova kost koju smo doneli iz Indije. Iz Indije. Koja li je tajna zdrave kose, Stefana? Vranje svaka tri dana. Vranje svaka tri dana. Jel ideš u vranje svaka tri dana? Vranje svaka tri dana. Da, vranje svaka tri dana. Jel stižeš da ideš svaka tri dana? Nažalost, ne. Obaveze mi to ne dozvoljavaju, ali eto, nadam se da ću u nekom predstojećem periodu biti dole. Jel ti nedostaje? Nedostaje mi jako Vranje, da. Što imam manje prilike da odem dole, nekako se više emotivno vraćam u lepe periode, tako da gledam da se fokusiram na ono što radim trenutno. Ali ti fizički radovi tamo, ja mislim da oni onako opuštaju od stresa, od svega, jel da? Pa znaš kako ja kad odem dole gledam da ne rabotim mnogo. Dole odem da se odmorim. Nema tamo povinariva da se... Sad ga nema puno i onda dođe kući, znaš, i onda ga svi maze, paze i tako to. I on kao nemoj ti, sine. Je Stefan rekao koliko radi tamo kao kad se radi oko vinarije, tako delamo da su vinogradi i rekao je kao ima mnogo posla kod toga i tada je postao princ, ja sam rekao princ od Branje. Može, da, sveća se, da. Hvala što si izdvojio malo vremena za nas danas, jer gledamo te, stižeš i da kuvaš,
I onda da se spremaš za koncert uskoro sa Gocom Tržan. I onda pored toga spremaš i imaš novu pesmu, a sprema se novi spot. Kako stižeš da sve to završiš i da to radiš toliko kvalitetno kao što radiš? Hvala ti mnogo. Sa uživanjem, stvarno. Živim na neki način svoj san, bavim se poslom i bavim se muzikom, odnosno, ajde, nazvat ću ga poslom koji sam od uvek želeo i priželjkivao sebi. I nekako kad to radite srcem, ređaju se samo najlepši projekti jedni za drugim i imam sreću da zaista srađam sa sjajnim ljudima. Eto, večeras ću biti gost na koncertu Goce Tržan i to je jedna lepa saradnja koja se desila evo već praktično pre godinu dana i dan danas traje. I to su neke stvari koje verujem da će trajati i nadalje. A pored toga, neki period je prošao od kako sam objavio pesmu i mislim da je vreme da ljudima predstavimo jedan novi singl. Mislim da će pesma biti objavljena u ponedeljak. Zove se Ajša. To je priča, čuvena ljubavna priča o Ajši Stojanu, je li tako? Je li to Jeste, vezana je za Ajšu, za priču o Ajši Stojanu koju smo imali tokom pesme za Euroviziju. Međutim, ovog puta smo samo Ajšu uzeli kao izvor inspiracije i nekako je to posvećeno njoj. Ja sam nekako doživio da je... Ali govori o toj zabranjenoj ljubavi. Nama je uvijek to što je zabranjeno interesantno. Pa, takva nije narav. Zabranjeno voće je uvijek najslađe. Najslađe, da. Tako da to je nešto na čemu smo vredno radili i pored pesme Ajša imamo i neke druge pesme koje su u planu, ali idemo jedna za drugom i tokom leta ćemo imati neke koncerte. A hoće biti spot za pesmu Ajša? Da, bit će snimljen i spot. Nije snimljen u Vranju, otišli smo do Frušku goru. U Vranje nema... Bilo vam daleko da idete do Vranja, je li? Pa, verovali li, nema toliko lepih lokacija i u Vranju i po ostatku Srbije. Mislim da ja jesam iz Vranja, ali ne moram nužno sve što radim da bude locirano u Vranju. Tako da ostatak Srbije stvarno ima nevjerojatnih stvari da ponudi. Ima nekih prelepih amfiteatara, nekih prelepih crkvi, katedrala, u kojima prosto nikada nemam prilike da svedočim, jer nam nisu bliske na neki način. Da, ali ta pesma za koju ćete sada snimati spot je onako poprilično romantična, pa me interesuje jesi sam u spotu ili... Čigu, imamo Ajšu. Imamo Ajšu, dobro. Ajša si je došla, obukla se, ja sam go obukio, tako da će vidimo kako će ispadati. Je to neka moderna Ajša ili kakva? Pa vidjet ćete već. Vidjet ćemo, ali nećeš ništa da nam otkrije. Pa ponedeljak je blizu. Ponedeljak je blizu. Koliko učestvuješ aktivno u procesu stvaranja, kreativni proces, da kažem, stvaranje spota, kada se to radi, jel si ti deo toga kada odlučiš želiš ovakvu neku sliku, ovakav neki spot? Deo sam procesa u onoj meri u kojoj osjećam da imam što da kažem. Ovaj spot je radio Dušan Bačić i produkcija filmskog studija Avala i Veda Djašarević. I za ovaj konkretan spot su oni nekako prednjačili sa idejama. Ja sam nekako određene stvari u svojoj karijeri prepustio ljudima koje određene stvari mislim da rade bolje od mene. Kada imam šta da kažem i kada imam neku kreativnu misao i ideju koju želim da ja realizujem, hvala Bogu, zato i sarađujemo jer možemo da slušamo jedni drugi za te stvari, bilo da je u pitanju muzika, odnosno pesma ili video. Tako da Ajša je na neki način simbioza svačije grada i svako je to na neki način doprinio. Konkretno spot, ja sam samo došao i obuke se i na meni je bilo da lepo izgledam da budem... taj princ. Moraš malo i da glumiš. E, pa da, vidiš, gluma mi je bila na Disneyevom koncertu Najveći zalogaj i to je nešto što mi je onako bio jedan veliki izlazak iz zone komfora, tako da zašto da ne mislim? Ti si tu pominjao i saradnju sa glumcima, pa ti se nešto svidelo, nešto nije, je li tako nešto? Jesam ja to dobro... Dobro, saradnja sa glumcima nikad nije laka. Nije. Ali je slatka. Ali je slatka. Slažem se, naučite svašta od njih. I moram da priznam da sam počeo pa negde u pripremi za taj Disney koncert da se vidim sve više u tom nekom filmskom svetu. Tako da ko zna gde će se... Gde put može da odvede, da... Čovjek samo treba da bude otvoren i da prati. Prošlo je više od godinu dana od PZE nastupa, a ostao si gde, postao si tada omiljen kad su se javili iz publike ljudi i naravno i dalje se sluša pesma Cvet sa istoka. Sad, pitanje je koliko ti je PZE promenio život? Da li si mogao da veruješ tada šta ćeš sve raditi posle festivala? Jesi ti imao neku jasnu viziju pre festivala kako si želeo da izgleda tvoja karijera? Nisam imao nikada jasnu viziju kako želim da izgleda karijera, naročito ne tokom pripreme za PZE.
Nekako sam bio fokusiran na sve što se dešavalo i nisam imao baš vremena da zamišljam kako će to da izgleda nakon toga. Nekako sam bio u trenutku i trudio sam se da se ne bavim mnogo spoljnim svetom, da tako kažem, da mi ne bi oduzimalo fokus, jer je veliki zalogaj i apsolutno mi je to promenilo karijeru. Nekako je nakon toga je očvrsnula i moja saradnja sa Dušanom Bačićem i Dejanom Nikolićem i to je zaista tim koji meni omogućava da... Da, i zaista ti lepo sada ide i imaš, kao što rekao Stefan, i zaista i nastupe i veoma si angažovan. Ali kako negde sebe vidiš za tih nekih 10 godina? Pa činjenica da sebe vidim za 10 godina u muzici je već samo po sebi dovoljna. Jer mislim da je kontinuitet i istrajnost ono što nedostaje ljudima danas. Nekako svi žele da se stvari desi preko noći. Tako da moja je najveća želja da istrajem, da svake godine imam određeni broj pesama za sobom, da što više nastupa imam, da se konektujem sa ljudima, jer smatram da je moja suština svakako bavljanje muzikom, ali nastup uživo i ta konekcija sa ljudima, razmene energije, lepe uspomene i to je nešto na čemu ću ja stremiti da radim najviše. A na nastupu koje pesme pevaš osim svojih pesama? Pa u zavisnosti od okruženja. Ja praktično ne bežim ni od kakvog tipa nastupa, da li je to Disneyov koncert, da li je to svadba ili je to trg, uglavnom se adaptira, ali od pop roka, izvornih i nekih narodnih pesama koje oblikujemo u neki meni svojstven aranžman, tako da gledam da nekako dam svojoj duši tu slobodu koja i postoji. Koji su to izvođači narodne muzike koje najviše voliš da... Volim da pevam Harisa Džinovića, na primjer. Volim Šabana, ima neke pesme koje jako volim. Džeja, Tomu Zdravkovića. Pa da, to sve i mi volim. Staniša Stošić, pa će ga napravimo jedan serijal sljedeću sezonu koji neće bude tako. Kada smo najavili da će doći danas, stigle su neke poruke na našem Instagram profilu i gledalci su želi da saznaju neke razne stvari, imali su razne pitanja. Ali ja sam izabrao jedno pitanje jer neko je želeo da zna. Da li je tačno da ti je Plamen na jednom koncertu uhvatio kosu jer su se u blizini Bine nalazila pirotehnička sredstva i ako je to tačno, da li si prekinuo pevanje? To je tačno, da. Nastupam u jednom kabareu u Beogradu i desilo se da pri kraju te tačke, kako sam bio, pošto tačka je takva da se penjem od stuba, skačem rock numere u pitanju i traži se energija. I onda završavam tu tačku tako što skočim na šank i odatle pevam. Iza mene konobari, kao deo tačke u okviru kabarea, imaju neke bacače plamena. Tako da je jedan zahvatio kosu. Samo je krenulo da se dimi, ja? Počelo da se dimi, da ja sam u tom trenutku bio prepun adrenalina, da nisam toliko osvestio šta se dešava. I ja mislim da je neko od konobara došao praktično mi trulik s krpom na sred nastupa, ugasio to. Nastavio sam da pevam da bi se čitav taj šov nekako završio, da se ne napravi drama od svega toga, ali... Mislim da je malo falio. Mislim da mi je Bog pogledao, mislim da tog dana nisam stavljao lak za kosu. Pošto u okviru kabareja svako od nas kao izvođač mora da prođe i proces šminkanja i nameštanje frizure i tako dalje. Tog dana nisam stavio lak, jer da sam stavio lak, taj plamen mislim da bi se napravio... Sreća, da. Onda sam... Sreća, pa nisi da. Oni koji su gledali, ako neko zove kako je na koncertu, kako ide priča, kaže gori, brate, ne znam. Ali stvarno gori, da. Od sada Prinče, znači ne može i jedno i drugo da skačeš i da imaš puštanu kosu, mora da se veže. Može, morali smo da ga pripitomimo malo, ljudi. Sada za kraj, nije smela Goca Tržan da nam otkrije nešto o koncertu prošle nedelje. Sada, evo, ti si nam posljednja nada. Da li ti možeš da otkriješ nešto ekskluzivno za nas? Duet će sigurno da bude. Biće duet, sigurno je tako. Biće duet, da, ja sam preuzeo nas na sebe tu, možda da govorim, možda nije ni trebalo da govorim o tome, ali činjenica je da je koncert rasprodat večeras i eto, za mene generalno ogromna čast što mogu biti deo takvog spektakla i što me osoba poput Goca Tržan daje poverenje da se pojam na toj sceni sa njom, ali ne bih van... Ne, sve. Nama je drago što ste tu i čekamo Ajšu, jedva čekamo da gledamo spot. Videli smo da znaš da kuvaš, volimo kada dolaziš ovde nam gostuješ. Hvala mnogo što... Da, još da zna da kuva na večeri kod, kada je finale? Finale ovog prvog sljedećeg ponedeljka, da. Tako da pratite na večeri kod da saznate ko je pobedio. Ko je pobedio, da. Jedan je Princ od Vranje, Stefan Zdravković, ali kada dolazi, tu su dve pesme. Tako da, koliko sam... Hvala vam najlepše. Hvala vam, ajde. Izvoli, hvala ti. Na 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 na
Bravo, Stef. Uđi ovakav aplauz. Opet se puni studiju, ovako stiže publika iz cijela. Nama kako gosti dolaze, onda se puni studiju za kameru. Šta da se malo prekažem, mislio sam da smo omiljeni Stefan u ovom studiju i onda postaju ušao Stefan Travković. Stefan Travković, stalno imaš neku konkurenciju, to je uvijek neki Stefan. Da, tako, i mislim da postoji još jedan, ali ćemo vidjeti. Još jedan, da, vidjet ćemo danas. Naša gošća je jedna plemenita žena, ljubiteljka je životinja, već ste ju upoznali u našoj emisiji, i nju i njene ljubimce. Ona brine o napuštenim psima i pruža im privremeni dom. Tako je. I nakon što gostuje u emisiji Jedan dobar dan, uvek se jave neki dobri ljudi i udome pse koji su ostavljeni i kojima je potreban trajni dom. Danas je sa nama Sandra Olujić, ali nije sama. Nikad ne dolazi sama, uvek je prate njeni najbolji prijatelji. Izvolite. Dobar dan. Znači, došli su prijatelji i zato ovako bila je potrebna pomoć. Samo ako možete da... Bila je potrebna pomoć, da. Jeste, danas je bila potrebna pomoć. Jeste mi dobro. Jesam. Kako ne biste bili kad ste tako u jednom divnom društvu? Uvek, jel da? Čekaj. Mir, budi dobre danas. Sandra, hoćete li nam predstaviti sada? Ja sam danas malo drugačije došla. Znači, obično dolazim sa mešancima i obično sa bebama. Dobro. Ali evo danas imamo nešto novo. Dovela sam dva rasna psa. Znači, jedna je Kata, koja ima ludački temperament. Prosto to je takav pas. Ima predivne, moderne šare, što bi rekli. Nažalost, njene gazde koje su je do skoro imala ima 10 mjeseci. 10 mjeseci. Putuju u inostranstvo i prosto ne mogu da je zadrže. I ostavili su kod vas. I ostavili, probamo, eto, da nađemo neki lepi dom. Znači, neko ko zna jazavičare, da li se ne lažemo odmah, oni su zahtevna rasa. Znači, vole pažnju. Nisu zahtevna kao zahtevna, ali vole pažnju. Dakle, potrebno je da ga udomi neko ko ima vremena da se bavi. Da se bavi. Da. Yes. I onda je ona fantastična. U kom smislu zahtevne? Evo, kao što vidite, ona je sela u krilo. Krilo, da. To je to. Mislim da to sve govori. Biš sela ovamo da vidim da li smo... Evo, ne, da vidim ako želi ovamo da vidimo. Ajde. Vidimo da li... Ovo može da bude super za emisiju. Da li će lako da prihvati novog vlasnika, Stefana? Ja ću ono nešto lako. Evo, dođi. Kata. Evo, Kata. Kata dođe ovo. Neće ona ništa. Ne brini. Neće ono, i dalje će mi Jelena ostati partnerka ovdje za emisiju. Dobro, ne biti privremeno ovako. Dođe. Slobodne uzmi u ruke. O, dobro, ajde. Dođe ovdje, Kata. Koliko pasa trenutno imate u salonu? Ima još jedna. Znači, još jednu nisam dovela, pošto mislim da bi bilo baš previše. U salonu je sestra od ovog guzovce. Pogledajte ovo čudo kako je. Kako se zove to čudo? On je mešanac i on se zove Bigfoot. Dobro. Znači, njegova braća i sestre su drastično manji od njega. On se prosto najveći rodio i najveći ovako. Ja mislim da će on ukočiti kao i ovi ostali. Koliko ste rekli da ima? On ima 4 mjeseca. 4 mjeseca. Kata nam ima 10, a Hana nam ima 3 godine. Od prilike. Veterinar negde gađa Hanu sa 3 godine. A kako birate porodice koje će udomiti? Pa znate šta, ono, iskreno, zato i dajem ovako objašnjenje. Da mi se, zadnji put sam razvozila po cijeloj prilike našoj dragoj zemlji Srbiji kuce i zaista sam beskonačno zahvalna i prosto i gledalcima i koji to odluče. Zato smo tu da u stvari pomognemo. Da, zaista sam prezadovoljna i presretna uvek. Zato sam i specifično danas goste dovela, to je kuce. Kuce, da. Upravo u nadi da će neko da se nađe. Jer njega teško da ću u gradu Beogradu moći da udomim. Zašto? Jer je veliki. Veliki? Veliki ljudi se plaše velikih pasa u stanu. Mada ja imam džina u stanu i ona je mirnije nego moja mačka. To je istina, da. Ovi manji umeju da budu... Da, mnogo zahtevniji nego veliki. Zahtevniji, da. Važno je da ljudi znaju, iako je mali stan, može i dalje... Može, apsolutno veliki. Znači, ja sam, sad vam kažem, 3 djece, 2 džinovska psa, mačka, svi isto... A šta imate vi? Ja imam Azijetu i bokserku. To je boksera sam imala do prošle godine. Nažalost, sam ga uspavala, ali bio nešto jako bolestan. Ali do pre godine dana sam sa njih tu. I mačku, i deca, i svi smo tu u stanu. Vrhunski. A danas niste mogli da dođete sami, je li tako? Ne, nikako. Bila je potrebna pomoć, da. Da, da. Hana, kakva je Hana? Hana ima 3 godine i Hana je proživala baš dosta toga. Upucana je sačmaricom u nogu. Imala je srčanog crva, lečila se
par meseci od toga. Hvala Bogu, sad se izlečila i sad traži dom. Mnogo je dobro, mnogo je umiljata. Kako je došla do vas? Kako se to desilo sa Hanom? Našli su je na autoputu. O Bože, da. Upucano. Bila je već pri tome da ugine. Tako da je ona zaista imala borbenih zadnjih 6 meseci iza sebe i njoj, ljudi, njoj baš treba dom. Baš treba dom, da. Baš je. A kažite mi još nešto više o Hani. Dakle, vi ste je našli? Moja drugarica je našla pored autoputa. Da, i dovela kod vas. Jeste. I šta ste vi onda morali sve da preduzmete? Kao da je kupamo, rekao. Kao da je dovedu, prvo kao da je okupamo, rekao ne, ljudi, ona jedva diše. I onda su otišli i onda su shvatili od veterinara da je cijela zadnja noga bila u sačmarama. Stvari, delićimo sačmare metke. Sada ne vidim sačuvano. Ne vidi se ništa. Ništa, sve je urođeno. Dve operacije, bila šina, sve su sredili ljudi. Znači, svaka im čast, divim im se. Ali i oni imaju svoje živote i stvarno su izašli, bili fantastični do sad. Sve su sami financirali. Koliko je vama to ipak zahtevno da se brinete? Pa mislim, Nataša, oni su tu većinom 90% radili. Ona nije bila kod mene, ona je bila kod njih. Sad je ono, zadnje vreme tu prosto da bi je videli ljudi ili je sad zdrava. Ja tako nešto sama ne bi mogla nikada izvedati. Naravno, naravno. Mislim, prosto ne znam niko tako nešto može da uradi. Tako je, da. Da li se nekada desi da je pas vraćen nakon što je udomljen? Da, ali to ne zbog gazdi ili zbog onih koji su ga udomili, nego to obično bude problem zato što su mali i nisu naviknuti da budu sami. A to su obično ljudi koji žive pod kirijom i onda se buni zgrada ili vlasnik ili neko i tad se desi da mi radi. A kako se vi nosite s tim situacijama? Ništa primim nazad. Znači, zaista, bilo bi previše očekivati da... Iskreno, da neko udomi, da ne može da se desi prosto u prirodnom životu nešto. Neka sitnica. Znači, moramo da budemo ljudi. Znači, ako ne ide, ne ide. Oni su dali sve od sebe. A kažite mi, Hana, i onda kada je Hana, kada je oporavljena, došla je kod vas. Jel' tako? I kako izgleda taj boravak kod vas? Kako se ona prilagodila uopšte i da bude kod vas? Ona je fantastična. Zato vam kažem, veliki pas ne traži mnogo, isto traži kojima... Čak mali su... Kata je tu najveselija i ona ih drži sve u pogonu. Voli da ih non-stop čačka i da se igra. To je njena narav. Najvažnije je to, ljubav, pažnja, nega. Tako je, ništa. Tako je, tako je. Dva puta da jedemo vodu i pažnja i ljubav. I šetnja, koliko ih šetate? Pa, ja imam sreću što je osnovna škola preko puta mene i divna su deca tamo u toj osnovnoj školi, tako da imam jako puno pomagača. I onda zaista dobiju i 3 šetnje dnevno, da li ja, da li klinci, ali se organizujem i evo, to funkcioniše fantastično. Jako nam je drago kad vi dolazite, jer prošli put je bilo to prelepo, posle emisije smo saznali. Jeste, sam javila. Za ljudi koji možda ne znaju, za gledalce, možete da otkrijete šta je bilo posle emisije kada ste nam prošli put? Posle emisije mi je sačekalo 6 propuštenih pozove na telefonu, nadam se i danas da će biti isto tako. Hoćete da ostavimo broj telefona da kažete? Da, molim vas, da. 060. 060, dobro. 377. 377, bit će ispisano uskoro. 41. Dobro, e sada mi još recite nešto o njima, o njihovoj... I samo da se nadovežem na prethodno pitanje. Morala sam da biram. E, i to je isto važno. Birali ste kome ćete da poverite. Imali ste šansu, da. Dobro, nadamo se da će tako biti ovog puta. Šta je to što biste vi preporučili za svakog od njih, onom vlasniku koji poželi da ih uzme za sebe? Svoje troje su nenormalne maze. Nenormalne su maze. Eto, bukvalno svoje troje su nenormalne maze. Morate izdvojiti vreme da ih mazite, je li tako? Mora da si imate. Meni je drago što je Kata žela bar na kratko ovdje kod nas. On je kao ona lutka iz... Op, op, Kato, mesto tu. Sedi. Tako. I vaspitanje. I time se bavimo isto. Vaspitanje, sve kod Sandre. Nadam se. Mnogo vam hvala, Sandre. I da ćete imati što više ovih propuštenih poziva danas posle emisije. Hvala vam mnogo. Ne samo što ste došli i danas, a već za sve to što radite. Tako da pratimo i mazimo, ali moram da najavim nešto što stižeš sada. Izvini, Kato, vratio bi se. Hana, i ti slatka, samo malo balava. Muzički sastav u usponu Ultrazvuk BG održao je promociju svog studijskog albuma Dendi. Utiske sa promocije prenosi nam Stefan Mrvaljević.
U jednom malom beogradskom studiju našli su se kardiolog, novinar, pisac. Znam da zvuči kao početak jednog dobrog vica, ali u pitanju je zapravo jedna ozbiljna muzička saradnja koja je rezultirala mini albumom Dendi. O čemu je reč i kako je nastala ova saradnja, razgovaramo sa Peđom Mitrovićem, kardiologom, Igorom Marojevićem, piscem i rokritičarem i novinarom Ivanom Ivačkovićem. Ivane, pa recite nam nešto više o ovom susretu. Pa jeste, jedan doktor je u grupi, upravo ste, mada ja ovu grupu doživljavam kao grupu tri doktora, mi smo doktori za rock'n'roll. Na šalu na stranu, gde je i mesto. Dva su razloga za ovu ploču. Jedan je kreativnost Igora Marojevića, ona se okupio. Drugi razlog je naša zajednička želja da se oprobamo negde izvan onoga što jeste naša, da tako kažem, uža teritorija. Muzika je naša zajednička ljubav. Mi smo po ovome prišli kao ljudi koji vole to da rade, koji vole da, koji su zaljubljeni u muziku i bila je jako ovako dobra atmosfera, dobra energija se javila za vreme snimanja, za vreme proba i ja mislim da ako je dobra energija, jer u grupama vam je uvek najvažnije kakva je energija. Poznati ste kao rock kritičar, koliko ima rock zvuka u ovom pop, da kažemo, maniru albuma? Pa ovo je jedan specifičan žanr. Mislim, možda čak žan za sebe, to svako će ga definisati onako kako mu odgovara, ali kažem, to sam želeo kažem malo čas, važno je da je energija dobra. Kad je energija dobra, ja mislim, onda i muzika dobra, onda ne može da se pogreši. Hvala vam. Igore, imamo tri pesme na našem jeziku, imamo tri iste takve pesme na španskom jeziku, adaptirane. Da li je ovo vaš uticaj, vaša ideja i u čemu je tajna? Najdirektnije, tajna je u tome što sam živeo u Španiji 8 godina i što mogu da se izražavam na španskom jeziku i zanimalo me, eto, naše grupe često od stranih jezika preferiraju engleski, ali španski ima, španska alternativna scena je jako dobra, ovde je nepoznata i nešto malo utjecaja data nije zgoreg. Sigurno će biti jedina grupa koja će imati EP, a nadam se i album na dva jezika, odmah dupli album, znači na srpskom pa na španskom. Hvala vam. Peđa, grupa se zove Ultrazvuk Beograd, odnosno Ultrazvuk BG. Imamo, kao što smo rekli, tri pesme na našem jeziku i tri pesme na španskom. Poznati ste po tome, po svojim radovima, koliko je muzika lekovita u medicini. Pa da li ovo znači da imamo dve terapije? Ako ne uspe ova naša, onda imamo i špansku. Da, pa znači naziv Ultrazvuk je Igor predložio, dakle, jako su geša i mogla da ima veze sa medicinom, nije. Nisam bio inicijator, ali u svakom slučaju mi smo tri prijatelja, nismo slučajno povezani. Dakle, mi smo muzici svi bili odvojeno, Igor imao svoja band Stvarno Kvarno, Ivan imao svoju grupu i ja grupu Šablon i mi znamo dosta o muzici. Sklop je nameran, dakle ja divljam kada je muzika u pitanju, Igor divlja kada su reči u pitanju, a Ivan je tu da nas miri, da kaže ovo je, ima najviše iskustva sa muzikom, da kaže ovo je preterano, ovo smanjite, ovo izbacite, ovo neće slušati i sve zajedno to je dao neki koncept koji za sad mislim da je dobar. Ovaj EP, odnosno maxi single, je pun tajni od svog izgleda, od svog formata, od svojih pesama, reči, ali o tome ću pričati nekom drugom prilikom, je to duga, duga priča, zaista. Muzika jeste lekovita, jer smo mi kroz pravi muziku i ritam i sve frekvencije su podešene tako po studijama koje postoje da prija našem telu, bez obzira da smo zdravi bolesti, tako da i tu postoji tajna, ali o tome ćemo. Samo za kratko, šta više prija Peđi Mitroviću, kardiologija ili stvaranje u muzici? Pa znate šta, kardiologija je posao koji prija, jer vi kada popravljate ljude, to je nešto što ne može da se zameni, ali nakon toga je sigurno muzika. Hvala vam ljudi svima. Što da kažem za našu publiku, obavezno da poslušaju ove tri pesme početne koje najavljuju album u nastajanju i nadam se da ću doneti jednu takvu ploču ovu koju će mi pokloniti ovi momci i u studiju vama da je preslušate. Pa ne, hvala najlepše. Baš
što Jelena, lepo je Jelena rekla i ne bez razloga, pusti modu. Ne mogu pustiti modu, ma moda je nezaobilazan i važan deo života. Zato smo danas pozvali jednog od naših najpoznatijih dizajnera koji ove godine slavi jubilej 3 decenije rada. Jubilej je proslavio revijom Art Must Go On, a danas je u našem studiju Bata Spasojević. Izvoli! Iz režije kažu, Stefane, pitaj za odelo. Pitaj za odelo. Na reviji je bilo čak 70 komada, pa ti sada vidi. Da, je bilo da može da si izabere. Bato, najprije da ti čestitam. Hvala. Divan jubilej, 3 decenije rada. Jesne. Je li prošlo kao tren? Pa, mogu ti reći jesne. Nekako rado što je ovih svih tih 30 godina bilo toliko, kako da kažem, konstantno i intenzivno. Ne samo sa svojim autorskim kolekcijama i revijama, nego i za mnoge druge modne kuće za koje sam radio. Tako da je nekako brzo prošlo. I kad se osvrneš, kako ti izgleda moda? Šta je za tebe moda? Pa, znaš šta, moda je za mene pre svega ljubav. Znači, ono s čime zaista od malih nogu sam želeo da se bavim i to je nešto što je kreativno i što mene apsolutno ispunjava. I nešto bez čega danas ne možemo. Taj vizualni identitet je jako bitan u svakoj branši. Tako da moda je jako bitan segment, kažem, u našim životima. A moda se menja, naravno se menja i kroz vreme. Mada ja gledam... Ovo sam ove snimke koje gledamo, baš to je... Autentičan gledam. To je Stefana. Ne, ovo je od ranije. Ovo je od ranije. Ja sam bio tamo, ja sam snimao. Bilo je jako, da kažem, prvi put da sam otišao i da sam, da kažem, bio deo. Bio sam prisutan dok je bila jedna revija i bilo je toliko emotivno. I baš se osjetilo to i video poruku na početku. Jeste, pa da i hor, da, ta čarolija. Valentina, ja sam imao tu zamisao da dečji hor otvori sa pesmom Princeza. Imao je lepo i simboliko, Slađana Milošić je jedna od prvih koja je ponela moj komad, a posle krenulo naravno sa hard rockom, koja je moja inspiracija, naravno muzika. Tako da je bilo nekako i zaista i emotivno, konstantno se nekako vozilo i taj neki vreme plove postojao i dobra energija je bila. Dobra energija je bila što mi jako drago i svi su otišli za punim srce, ono ispunjeni. Onako finom. I posebna modna pista isto. Primetio sam da sam izašao. Kako će ovo da izgleda? Da li je to bila tvoja ideja i koliko je bila komplikovana koreografija? Jako komplikovana. Dobro si to primetio. Ja sam se možda čak i najviše plašio te koreografije. Jer dosta je zahtevno. Luka Beograd i Hangar, tačnije stage 1, je ogromno mesto koje zaista iziskuje svašta nešto može da se napravi gradi. I ta pista, to sam zamislio pre 3-4 meseca, pa sam posle vidio da to bilo i na Euroviziji, nešto slično je bilo na tu temu. Ali sam se ja zadržao toga i to mi je bila kao neka zamisao. Naravno, ja imam jako veliki tim ljudi koji zaista prati celu priču, pa smo koreografski to lepo napravili da bude zaista konstantno puno, sadržajno i da ima puno izlaza, 70 izlaza. Tako da je nekako ispalo, sve je teklo baš kako treba, a plaši se kako će biti i šta će biti, ali super ispuno. Da si ti rediti saobraćaje, mislim, uglavnom u našem glavnom gradu ne bi bilo problema. Ovo je jedna raskrsnica, svaki put smo gledali kako ovako prolazimo. Kako to sve fino kreira, tako ide. Izvini, prema što znam da je Jelena ima pitanje, ja sam samo želela, znam da je Jelena želela da ide tamo. Ona je mene poslala me koliko, kao da je meni bilo jako teško. S njima malo idu. Uvijek ima tako neke teške zadatke. I teške zadatke. Ide leto uskoro, a svim ženama, svima nama nekada treba lepeza, tako da evo pohvala mene ponosa. Bravo! Eto. Bravo! Da, svaka čast. Divno, divno, baš ti hvala. Rekao, ako to zaboravim danas, ako ne budem poneo. Ali treba će za ove letnje dane koji nam... Tako, najavljuju visoke temperature. Da, razmišljali smo o tome da malo... E sada proleće, leto 2024. godine, tu nije bila samo crna boja, bilo je šarena jedna kolekcija, je li tako? Tako je, ovdje da proleće leto uvijek ubacim te neke boje koje su možda i, kažem, i aktualne, koje meni nekako legnu, kažem, kroz kolekciju. Naravno... Šta to govori za nama koji volimo tako crno da nosimo, crno-belo? Pa nekako ja se u tome osjećam jako moćno. Nekako mi je isto, crno čisto, moćno, jako, ne znam, crno, kada može, to je to. To je to, elegantno. Zovu me Blackbird.
I to mi je, to mi je baza crna, to je apsolutno to. Ali, kažem, u letnjim kolekcijama uvek ima nekih pastelnih nijansi, tako bi bilo i sada, pa čak i dezena nekih floralnih motiva. I, ali baza je bilo, u stvari, što je Art Mats Go On, znači umetnost u, ono, u širem smislu, muzika, balet, svašta nešto, arhitektura i mnogo što šta, ali akcent sam stavio na japansku umetnost origami. Ti sa koji ja obožavam, znači kako muško, tako i ženske odela, su bile inspirisane tim origamijem, ručno rađeno prvo na papiru, pa posle prerešeno na materijal, tako da mi je to bio nekako ta neka, ajde, nit vodilja koja je konstantno se provlačila kroz celu kolekciju. Naravno, muzika dobra koja nam daje tu činu i čuznjenu, vidim i kod vas. Pravi doživljaj, da. Pravi doživljaj, tako je. Kao kod nas u jednom dobrog benda. Kao i kod vas, da, vidim. Ništa nema bez jednog dobrog benda. Tako je, tako je. Ali mislim da što, cijelo večer je bilo vrlo interesantno, da što ja imam taj i Welcome Drink, pa onda Revija, pa je bio, da kažem, i hor, i posle toga parti. I šta su ljudi posle toga rekli? Evo, kažete da je bilo veoma emotivno i sigurno da jeste, jer ipak je to jubilej. Čovek u naviru u tim danima te neke slike i početci, kako je izgledalo kada je kretao, kako je to danas. Šta kažu ljudi? Svi su oduševljeni. Svaki put, zaista kažem, ti si zvalo nadmašio ne samo sebe, nego i ove prostore. I to mi je jako drago. Zaista moram se zahvalim svim ljudima koji su bili prisutni i koji prate moj rad jako dugo i što su mi dali te vetar u leđa. Posebno ću se zahvaliti naravno i prvoj dami koja zna da prepozna Tamara Vučić, koji zna da prepozna šta je kvalitet i hvala što je došlo. I to je jako bitno i to ne samo za mene, nego kažem i za neke druge dizajnere da ipak imam tu neku u tom smislu podršku. Mnogi, kažem, ljudi sa estrade, iz posla, iz biznisa, koji su svi koji 30 godina nekako bili prisutni u mom životu i ja sam ih nekako učinio srećnim. Znači, kada buku moj komad odeće, to je suština da dobiju neku treću dimenziju, kako bih ja rekao. Da se bolje osjećaju i da budu srećni. Kako opisuješ modu koju vidiš na ulici? Jel smo mi kao narod koji ima, narod sa stilom, da kažem? Mi volimo modu, ali bi trebali malo više da obratimo. Mislim, moj brend nosi naziv, kažem, individual. Ja više volim da nekako vidim ljude, face koji se malo drugačije oblače, koji nisu iskaču malo iz tih nekih koloseka i tih nekih standardnih varijanti. To je nekad bilo više prisutno tih 80. godina kad sam jednako mali sa malom tatom Šeto, Knez Mihajlovom. Hoćeš da kažeš da ti sada više delujemo uniformisano svi? Malo više, da, ta uniformisanost prisutna. Poštujemo li dress code? Znamo li? Pa ne, to se sad malo i gubi. To se sad malo taj titi. To, znaš, pozorište, to se malo sad, znaš, nekako su mnogo više sad nonšalantnije. Praktičnije. Da, i praktičnije. Više ide ka tome i kada su i firme u pitanju, znaš, ono sad kao suknja do iznad kolena, ispod kolena, ne znam, ti neki dress kodovi koji su bili nekad ono podmoranje, to više ne, mogu i pantalone da se nosu. I mislim, kada pričamo o ženskom delu, tako da više je opuštenije, znači nije više toliko. Bato, matura kuca na vrata. Da, matura kuca na vrata i venčanje i matura i svašta. Šta bi preporučio, šta bi bilo nekako to? Može li crveno i roze? Može li? Može. Pa čak i da kombinacija crveno-roze, baš je dobro. Ja volim se opet, kažem, malo je drugačije, da nije nešto standardno. Pa mislim, prvo, mala matura treba da bude u skladu sa svojim godinama. Znači, nikako nešto pošto poto da sad težimo da budemo star mali i sad kao da, znaš, ono, ako imaš te godine kakve imaš, treba da prilagodiš tome i svoj outfit. Također, za ove, kažem, mature za starije i predlažem, pa znaš, dobro neko delo, dobar saku za muškarce, opuštenije, da ne bude opet ni to, kako da kažem, uštovljeno previše, tako da ima dosta izbora, kažem i kada je to u pitanju. Devojke, naravno, mogu da ponesu dobru haljinu, da li tu koloritu, ja predlažem, znači, opisi crno je crno, što kaže, to će uvek biti elegantniji, da povedu računa, jer te fotografije, te slike će iz telefona gledati opet kroz neko vreme, pa da ne bude cirkus, nego bolje gledajte da bude i lep make-up, i dobra kosa, i onako neka dobra, elegantna haljina, i tu nema greške.
Da li je to neke... Da li ima vreme da ja pitam za neki savjet ovde sada, da li, šta bi ja trebao da znam sada stiže leto, da li bata ima neki savjet za mene, a i za sve muškarce. Dođiš od telje. Evo kaže Vesna, nema, ne bi reklame. Da, ima ne, ima puno interesantnih sakoa. Tebi lepo stoje prvo dela. Hvala. Tebi zaista lepo stoje dela i tada vuče malo više kao toj klasici, ali malo bi moglo da bude pomerena. Znači sad može malo da se izmesti svega toga. Zapamte se ovo da zapišem. To, ali recimo sad opet neki dobar... Smo neki klasični tipovi. Klasika. Tako su nas spojili ovde, da. Mora da bude da se prati, da se drži i ta forma. Ali neko kaže dobro lanin odel, dobro lanin saku uz neke dobre pantalone koje su malo, kažemo, pošteni, ti ćeš biti... Hvala. I uvek dobru koleginicu pored sebe. Da, koleginicu, da ne pričamo, fantastična linija. Napravit ćemo nešto što će biti ovako... Ovo je savršeno. Za kraj sada imamo, javljaju iz režije. Evo imamo sada, rekao je bata, napravit ćemo nešto super. Da, ima zapisano sve, evo. Sve je zapisano, sve je video šta treba popraviti, šta treba promeniti, tako da kuc kod bate. Da, da, da. Ja vas čekam. Važi, super. Hvala ti mnogo, želimo ti još... Hvala i vama. Još da traješ... ne 30 godina, pa onda vidi, razmisli šta ćeš i kuda. Pa ćemo da razmislimo, da ćemo da se... Hvala što si bio. Hvala što si bili. Tako je. Što smo podržali, nisam bila, ali sam podržala. Podržali ste, da, vidimo se već naredne revije. Tako je. Hvala. Mnogo uspeha. A sada... Prelazimo sada, imamo jedan reklamni blok, ali bit će jako kratak. Ostanite sa nama. Poštovani gledaoci, juče nas je napustio čuveni muzičar Velibor Miljković, poznatiji kao Tony Montano, u 62. godini života. Karijeru je počeo kao pevač punk grupe Radost Evrope 1979. a 1985. godine je započeo solo karijeru. Više o njegovoj muzici i stvaranju pogledajte u prilogu koji je pripremila Aleksandra Todorović. Ma sve što želim u životu, to si ti. Bio je jedno od najpoznatijih lica domaće rock scene. Zapis jednog vremena, većini poznat po energičnim živim svirkama. Njegovu pesmu 10 godina već nekoliko decenija pevaju mnoge generacije. Bavio se muzikom, ali samo onda kada je on to želeo, tako je govorio. Velibor Miljković, Bora Grbavi, svima poznatiji kao Tony Montano. 10 godina je prošlo, a ja nju i dalje volim. Ja sam počeo ono što se kaže ono zlatno, perfektno, predivno doba novog talasa početkom 80-ih. Ali zvanično Tony Montano postoji od 86. godine. Karijeru je započeo kao pevač u grupi Radost Evrope. Bend je uglavnom nastupao u Beogradskom studentskom kulturnom centru, gde su izvodili svoje, ali i pesme poznate svetske punk rock grupe Ramones. 1985. godine Bora je započeo samostalnu karijeru pod pseudonimom Tony Montano, po glavnom liku iz filma Lice sa ožiljkom, kog tumači Al Pacino. Koliko se vezao za ovog junaka, svedoči i to što je i svoj prvi album 1986. godine objavio pod nazivom Tony Montano. Na albumu su se našle pesme Vreme je da skine mrak i Boli me zub, ali i obrade poznatih hitova poput pesme Do you wanna dance Bobija Freemana. Gledamo nebo. Tokom svoje bogate muzičke karijere, Montano je snimio niz albuma. Talični Tom je mrtav, Mi smo iz Beograda, Lovac na novac, Bilo jednom u Beogradu, Najbolji od najboljih od 1991. do 1995. Sa bendom je na rock svirkama koje su ga proslavile nastupao širom bivše Jugoslavije. Album Moja žena fudbal ne voli i zašto snimljen je 1997. godine, a dve godine kasnije objavio je kompilacijski album Hajde slušaj ovaj CD, a takođe i studijski album Srećan rođendan. Nakon par godina pauze, 2006. godine, izdao je Blue Eyes Best of Tony Montano, a 2007. godine Lepšo je od najlepše. Kompilacija Istinita ljubavna priča jubila i 25 godina muzičkog rada od 1986. do 2011. izašla je 2012. godine za PGP RTS. Po objavljivanju albuma, Tony Montano je okupio grupu beogradskih muzičara kako bi formirao turneju za povratak. Nastupali su zajedno na festivalu u Beogradu, a potom i na koncertu u Domu omladine.
Nakon nekoliko godina pauze, 2019. godine, Tony Montano je objavio album provokativnog naziva Neću da budem šljam. Publika, a posebno generacije 80-ih, pamtiće ga kao izvrsnog muzičara, ali i kontroverznu pojavu. Bio je drugačiji i poseban, autentični, glas beogradskog duha. Pamtićemo ga svi i naravno slušat ćemo njegovu muziku ne samo u svakodnevnom životu, već i u današnjoj emisiji, ali više o tome kasnije. Sada, prve dve sezone NTC kviza koje ste gledali na RTS-u odlično su prošle, a kreatori kažu da će treća biti vrlo interesantna koja se upravo snima i možda i najbolja do sada. Kako će izgledati još jedna misaona avantura, pogledajte u prilogu Olge Slepčević. Tako je. Idemo tri, dva, jedan, akcija. Počelo je snimanje treće sezone NTC kviza u kojoj učestvuju đaci 16 škola iz cele Srbije. Kviz je zasnovan na NTC sistemu učenja dr. Ranka Rajovića da se detetu kroz igru razvijaju intelektualni potencijali, ali omogući i zdrav celokupni razvoj. Program je zasnovan na tome da dete ima prirodan i zdrav razvoj i prevashodno razvijanje njegovih intelektualnih potencijala. U svakom timu je jedno dete drugog, jednog četvrtog i dva trećaka. Tako da su svi timovi ujednačeni i imamo bukvalno timove iz Žitišta, iz Subotice, iz Paraćina, iz Beograda, skoro iz svih gradova Srbije. Velika novina koju donosi treća sezona jeste novi voditelj. Mislim da je to, evo mogu da kažem, možda i najkvalitetniji dečiji program na domaćoj televiziji trenutno. Ne zato što ja vodim, ovo je moja prva sezona, ali s obzirom na to da je sve manje dečijeg programa, zaista mislim da je ovo nešto kvalitetno što svaki roditelj ne da može, nego da bi trebalo da pusti deci da gledaju. Iskreno se nadam da sam na neki način pomoć deci koje učestvuju, da im malo sklonim tremu, da ih malo opustim i da ih pustim u stvari da rade ono što najbolje znaju, a to je da se igraju i kroz tu igru da nauče neke nove stvari. Nova sezona donosi još neke promene. Sve promene smo pravili u odnosu na to kakve su bile reakcije dece. Igre kroz koje nismo uspevali da im podvalimo znanje, mi smo te igre promenili i mislim da je kviz time dosta obogaćen, a igre iznenađenja smo razvijali jer kod njih je taj moment u kome se odlučuje ko je pobednik, a oni ne znaju šta će igrati i svaki put je drugačija igra, za njih je to veliko uzbuđenje i zaista mislim da je to baš dobar potez. Pitali smo i takmičare kako je njima na snimanju kviza. Zabavno, proletalo nam je otprilike 2 sata. Sat i pol. Kako se pripremate vi za ovaj kviz? Pa, vežbamo u školi, zadatke igramo. Kući takođe. Gledamo, igramo se. Da. Ponavljamo igre u školi, recimo, ili kod kuće, pa gledamo kvizove kod kuće i rešavamo pitanja. Da. Pričamo kakve ćemo taktike da iskoristimo u igrama. Da. Ko je najpametniji od vas? On. On. Kao četvrti razred. Možda će oni biti pametniji od mene u četvrtom razredu. Kako ćeš ti da budeš peti? Malo su nam i demonstrirali. Kažemo neku reč, na primjer rak bude tačna i tu ima obruč i skočimo u taj obruč. Da, ima 3 obruča. Kada neko dođe na poslednji, čekamo, da, ništa ne radi, samo podigne. Stoji na jednu nozi i sad čeka da drugi završi. Da. A vas, dragi gledalci, pozivamo da budete sa nama i u daljim nadaljima. Kviz će biti emitovan od septembra do kraja decembra ove godine, subotom na RTS-u. Najlepše je učenje kroz igru, učenje kroz igru, vidimo se! Da, i kažu da je najveća radost u igri. Tako je, naravno, ako je za nas decu. Za vas decu, da. I za veliku decu, da. Ja sam veliko dete. Da li bi mogao da učestvujem? Izrastao si. Ali sve u životu ima neki svoj ritam u kojem se mi više ili manje prilagođavamo. Ali kako uspešno da uhvatimo ritam? Evo, sada ću ti dati odgovor. Tako što ćemo da zaplešemo, ako može, možda neki modern ples. Može. Uhvati ritam je tradicionalno takmičenje u svim modernim stilovima plesanja. Da, iz godine u godinu pomeraju granice takvog takmičenja kod nas. A više o tome reći će nam Milica Jocić, koja predano priprema ovaj festival. I dolazi sa? I dolazi sa, da kažem, možemo da otkrijemo, dolazi, neću samo da ovako, ne dolazi sama. Izvolite. Izvolite.
sam mi potpisao ovo, rekao samo da ovo je najbolja slika. Da ja kažem sada... Deco, dobro nam došli. Hvala, najljepše što ste ovde. Uskoro ćemo sa vama da razgovaramo, tako da... Da, ali prvo sam malo sa Milicom. Ali vi ćete uskoro, koliko ja znam, imati nastup. Zato ja znam kako je to važno. Pred nastup. Pre emisije mi imamo kao malu pauzu tamo, tako i vama dajemo sad malu pauzu i onda razgovor. Može? Može. I ples, naravno. Dobro nam došla. I ovo, pre svega, kako je došlo do ideje za organizaciju takmičenja Uhvati ritam? Pa ovako, ovo je... I trajete dve decenije, jel' tako? Tako je, upravo sam to sad htjela da kažem. Ovo je nama jubilarni 20. festival i jako smo ponosni što smo zaista uspjeli toliki broj godina i naravno tu ima i uspona i padova i svega, ali mi zaista svake godine uspemo da zablistamo. To obično bude tako nešto početak juna ili kraja maja, tako da ove godine 2. jun MTS dvorana bit će veoma, veoma puno pozitivne energije, mnogo lepih nastupa. Evo, ovdje ćemo vidjeti samo jedan mali delić tog nastupa. Tako je. Tako da očekuje nas od ranih jutarnjih časova do večernjih čak časova. Puno pozitivne, lepe energije koje zaista, ja mislim, da igra donosi. Milice, hoćete sada da nam kažete nešto više o tom programu? Ko sve učestvuje? Koje su sve kategorije? Kako će izgledati to takmičenje? Tako je, da. Moram da vam samo kažem jednu jako veliku stvar koja mislim da nam je ove godine bitna i prvi put u bilo kakvom festivalu, dali smo šansu da svaki nastup koji će se dešavati u nedelju može da ima podršku multimedije. Tako da mi imamo, svake godine imamo ogromne videobimove koji se nalaze i na samoj sceni. Ove godine... A šta će to biti što će biti na sceni? To nas zanima. Velike videovolovi. Veliki video volovi svakako i svaki nastup zapravo ko bude želeo moći će da ima i tu podršku video vola. Tako da to je ove godine nešto što smo želeli da kažem, priuštimo našim igračima i učesnicima. A svakako bit će različite kategorije. Kao što sam rekla, počet ćemo u ranim jutarnjim časovima. Vidjet ćemo mini, decu, kidsi. Naravno, to su sve moderne vrste igre kao što su hip-hop, street dance, show dance. Tako da ćemo odmeriti snage u nedelju. To je baš onako modern ples, je li tako? Tako je, ti moderni stilovi. Kako odlučujete, pravite taj program? E, sada ćemo, imaćemo jednu vrstu plesa ujutru, posle podne će biti to ili kako? Ili po kategorijama? Po kategorijama, tako je. Dakle, kreće od najmlađih, to su mini, pa onda idu kids, pa juniori, pa onda seniori, onako oni, kažem, profesionalni igrači. Tako da će onako za žiri biti ozbiljno, da kažem, dakle, sve dolaze učesnici. Ko sve učestvuje? Učesnici, naravno, naši domaći i naravno iz čitavog regiona. Zaista očekujemo velike broje učesnika. Još uvijek nisu gotove prijave. Prijave su gotove 25. u subotu, tako da očekujemo preko 1000 učesnika sigurno. Dobro, znači imam vremena da se prijavim. Da, da. Ima još malo. Samo me ne zovi da ti budem partnerka. Ne, ja to... Što da ne? Ja ću to možda nešto individualno. Individualno. Imamo naravno i solo, duo, grupe, formacije, produkcije. Da, i kakav je danas ples? Kako ga opisujete? Šta je, Milice, ples danas? Pa ja mogu da kažem šta je ples za mene. Dobro. Za mene ples je, prosto da kažem, jedna predivna stvar. Ja se osjećam prelepo kada radim i sama i kada igram. To je prosto za mene život i naravno kada radim sa ovom grupom, ona se inače zove Little Art, a pored toga imam još neke grupe, kada radim prosto sa decom, kada delim to znanje, kada neko meni prosto pokazuje korak i tako dalje. I prosto kada igramo i kada smo svi zajedno i na sceni ili u sali, kada se to nešto oseti između nas na samoj sceni, to je nešto što je... Ali sami osmišljavate te neke koreografije, šta, kako kombinujete, pravite od onoga što već znate, pa onda... To je sad sve zavisi od koreografa. Dakle, kako koreograf zamisli nastup, eto, to prosto zavisi od trenera koreografa. Evo, ja mislim da je vreme da ja malo idem malo do... Evo, plešačice su spremne tamo, sad ja da vidim da li mogu malo da razgovaram sa vama. Možeš da ideš i u žiri ako hoćeš. Da budem deo žirija. Mi mogu da budem deo žirija? Evo, sve su gledali kao... Nismo očekivali da opiti. Ajde ovako najvažnije za početak. Se predstavite ovako, kako se zovete? Ja sam Sara. Sara, znamo. Petra. Lina. Vasilisa. Lola. Emilija. Ali ovo najbolje, ako sam uspela da prebacim mikrofon ovako. A ovako, da li ste spremne za nastup danas ovako? Yes. Dobro. Sada, rekli smo sada, život je igra. Ali šta je ples za vas? Pa neka vrsta umetnosti u kojoj svi uživamo zajedno. Znači vi uživate, je tako? Da. Da li ste spremni za takmičenje? Da.
Da li dalje postoji ta trema neka ili je to dok ste gore, dok plešete, vi uživate? Kod mene lično ne. O, super. Ovako, šta ste nam danas spremale? Da li smete da otkrijete ili je bolje ovako samo da mi uživamo i da ne znamo ništa od početka? Pa. Ja sam gledao vašu probu, samo da znate. Verujem da niko ovde nije bio rođen kad je izašla jedna pesma koja se nalazi tamo u ovoj koreografiji. Tako da ja ću baš da uživam i možda i da pevam tamo. Želim vam mnogo sreće. Sada, Jelo, ako ti hoćeš da najaviš ovako ples, ja ću ovako da gledam ovde i da pevam. Mi se radujemo da vidimo kako ćete vi uhvatiti ritam. Želimo vam mnogo uspeha. Znam da vam nije lako. Milice, nije im lako. Naporno je. Je li tako naporno? Sada, pretpostavljam, i vežbate. Sad baš imamo puno treninga. Puno treninga i tako. Ne znam kako to balansirate, škola i ples, ali verujem da vi to sve uspevate. Želim vam mnogo uspeha. Vidimo se 2. juna, a da vidimo sada tu vašu koreografiju. Izvolite. Vaša prilika da uhvatite ritem. Uhvatite ritem, izvolite. Sjajni ste, ne brinite, neće Stefan biti tu na takmičenju da vam kvari koreografiju. Ne brinite. Ne, super ste. Da. Jesi dobro? Da. Šta si sve radio za našu emisiju? Molim te. Ovo, šta je pored toga? Bungee. To je bilo ono sportsko penjenje. Dobro. Akvaski. Bilo je još nešto. Ja mislim da sam ono paragliderom stigao za emisiju. Tako da. Svašta. Mislim da sam svašta nešto radio. Jednom reči, uvek praviš neki cirkus. Da, ali cirkus je opet u gradu. Samo sekund. Cirkus je opet u gradu. Znači da ja kažem. Međutim, ma može samo, međutim, kakav cirkus. Naravno, sad morao sam ja ovo, zato što znam, ako ne radim ovu najavu sada, znam ko će da oduzme tu najavu od mene i sam će da uzme najavu za sebe. Stefan Mrvaljević, koji mi stalno uzima šou. Sada mogu ja da ga pitam, Stefane, gde si i šta radiš? Stefane, moram odmah da te razočaram, s obzirom da ovaj cirkus o kojem ćemo govoriti danas ovde nije za nas dvojicu, iako bih rado učestvovao u njemu. Za njega su potrebne neke posebne veštine. A kakav je to cirkus u pitanju i šta se to od 17. do 25. maja dešava u našem gradu, razgovaramo sa članom Cirkus Sfere, dramaturgom Dankom Sekulović. Danka, hvala vam što govorite za našu emisiju. Šta je u pitanju, kakav je to opet cirkus u gradu? Cirkus, ponovo smo ga doveli. Ovog puta savremeni cirkus, jedini pravi cirkus ako pitamo članove
udruženja Cirkusfera, gde sam i ja član, imamo novu manifestaciju, pored našeg festivala koji je svakog septembra u Luci Beograd. Ovog maja obradovali smo našu publiku sa predstavama savremenog cirkusa. Pomenuli ste savremeni cirkus, mi kada kažemo cirkus imamo neko tradicionalno shvatanje toga, neki osnovni vid zabave, međutim ovo je mnogo više od toga, je li tako? Pa, u svakom slučaju je različito, ja ne bih sad tu poredila, svako ima šta više voli. Savremeni cirkus je jedan novi pristup predstavama, dakle tu u pitanju je jedan novi umetnički jezik koji se koristi cirkuskim disciplinama, isto kao i tradicionalni cirkus, ali na malo, u jednom novom ruhu. Na kojim sve lokacijama možemo da pogledamo neke od ovih zanimljivosti? Danas imamo predstavu ispred muzeja 25. maj, Muzeja Jugoslavije, u 6:30, a i još imamo jednu predstavu na našem programu koja će se dešavati u Bitefu u subotu. Divno. Koliko je vremena neophodno da se savlada, da kažemo, ovakva vaša veština, da bi se postigao neki nivo pa da i mi možda učestvujemo u jednom ovakvom spektaklu? Pa, naravno, zavisi od discipline do discipline, od tela do tela, od interesovanja, od slobodnog vremena, baš je puno faktora tu u igri. Mi imamo, baš zbog toga, i školu za decu, imamo i edukativni program za mlade, tako da svako može da se u neki barem trenutak oproba i malo upozna sa nama šta je to savremeni cirkus. Tako smo i u okviru ove manifestacije imali radionice veština koje su držali instruktori iz inostranstva, to jest umetnici koji su i izvodili ili danas izvode predstavu. To su bile neverovatne radionice kontorcionizma i žongliranja. Pitaćete šta je kontorcionizam? Evo ga stiže. Kontorcionizam su nekako najlakše mogu da opišemo, kažem, žene od gume. Naravno, ne moraju da budu samo žene, ali tako nam je najlakše da prizovemo tu asocijaciju iz tradicionalnog cirkusa, tako da jako razgibana tela i evo ja sad stojim ovde sa vama sa jednom jako velikom upalom mišića. Pomenuli ste i gosti iz inostranstva, ko nam sve to dolazi? Već je odigrana predstava koja je bila kombinacija, to je koprodukcija Srbije i Slovenije. Danas imamo predstavu jednog francuskog žonglera koji je inače superstar francuski, velika faca u svetu žongliranja. U pitanju je De Fracto kolektiv. Imali smo gošću iz Brazila i zatvaramo program sa jednom domaćom produkcijom, dakle jedne naše gore list. Stefanom Popović i mojim kolegom u glavnoj ulazi. Šalim se. Svakako vam hvala. Ja i moj kolega Stefan ćemo doći večeras da ispratimo nastavak ove priče, pa ćemo vidjeti da li ima mesta za nas ili nema, ali Stefane, bojim se da biće teška priča. Stefane Mrvaljeviću, mi smo očekivali zaista da ćeš ti nešto da nas oduševiš. Sagovornica nas je oduševila i divna je bila, dala nam je sve informacije, mnogo je hvala, ali smo od tebe očekivali više. Ne, ništa, onda ostaje da ja sad krenem. Ipak, Stefane, nemaš konkurenciju. Ja sada da citiram Dragana Jovanovića u filmu Lajene zvezde, ono, razgipavanje, spremam se sad za cirkus. Sagovornica je rekla da je ona imala upalu tu dok je bila tu sa Stefanom. I ti danas imaš upalu, da. Ja zapravo imam upalu dok sedim ovde sa tobom. Hoće to ko vežba ujutru rano. Tako, zdrava hrana. Evo, ja nemam nikakvu upalu, ništa mi ne fali. Zdrava hrana, teretane. Ja nemam nikakvu, ništa mi ne fali. Pa dobro, pričat ćemo o tome uskoro. Ali leto je odmah iza ugla, ako već ne znaš. I još uvek nije kasno da ispunimo obećanje raketa do leta ili da sebi postavimo neki duži cilj, zgodni do godine. Ili devojke, fine do zime. Ili momci, isklesan za jesenje. Može to, da. Ma, ajde, molim te. Dobro, Stefane, mislim da smo te shvatili, svi lijepo razumeli, ali kako da odredimo najbolje vežbe za naše različite tipove tela i kako da pobedimo u borbi protiv celulita, da bismo razgovarali, demonstrirali i edukovali se. Znamo koga da pozovemo, a to je profesor Duško Ilić, danas sa nama. Profesor, izvolite. Vidite, profesor.
profesore, sada nešto što stvarnost demantuje neke stvari. Ja sad ne znam, vi mi recite jesam ja u pravu ili nisam. Stefan vežba i stalno ga nešto boli. Boli ga mišiće. Ima upali mogu. Meni ništa ne fali, ne vežbam uopšte, ništa me ne boli. Je li tako? Ja ne znam. Nije bol, to je zdrava upala. Šta je sada onda tu zdravo? Ovde pričamo o bolu, ćemo da opišemo taj bol. E, ovako, ja ću samo da kažem, svaki put kad vi dolazite, Jelene i ja odmah sednemo ovako i ispravimo se. Jel' tako? Pa ja ću ovog puta da se naslonim. Još kafica, neka i vi se opustite. E, bravo, e, bravo. Pa posle dobrog jutarnjeg vežbanja ima smisla. A kad je u pitanju bol, dve su kategorije. Jedno je onaj patološki, reski bol koji naprosto smeta i ometa da se lepo krećemo i ovaj drugi takozvani muskul fiber koji kada pređete jedan nivo intenziteta i uđete u naredni, a on kao takav je dovoljno kvalitetan da telo samo reaguje na ono što je prošlo, nije mu skroz konforno, ali je potrebno da to otpati. E, to otpaćenje, što bi se reklo žargonski, u fazi pauze traje dan, dva u muskul fiberu i vi ste opet na višem nivou sposobnosti. Kako vam ide vežbanje? Super ide, ja ono poštujem sve. Svaki tvoj savjet, ja lepo slušam, ono, razgibavanje, trening, ishrana, tako da vidit ćemo sada. Pa, ne znam, iz ugla plesa... Iz ugla plesa, ovako ja sam tu više pratio koreografiju, to mi je bilo najtežanije, a neću o tome, jer jasno mi je sada da mogu da... Vidite, sve može, sve radi. Sve mogu, samo ono, ples. Veoma je spretan. Ali evo, profesore, dolazi nam leto. Mi žene smo, kako je Stefan nam je zadao taj zadatak, raketa do leta. Mi žene uvijek mislimo, jao, taj celulit, gde ga imam, kako da revi, je li kasno sada, možemo li mi to da rešimo za mjesec dana, je li ima ta neka hitna intervencija, neka instant rešenja postoje li? Pa sistematska rešenja za celulit de facto ne postoje. Celulit se, kako se stiče, jako dugo, tako da... kao kategorija masnog tkiva, gde je jako puno nekog vezivnog tkiva koje učauri dodatno taj ambijent masnog tkiva i vi dobijete neke na pritisak odgovarajuće čepove u potkožnom tkivu i razne su kategorije promene. Jedno je da intenzivno svako jutro u dovoljnoj meri vežbate intenzivno, podrazumeva da ste uvek iznad 60-70% od svojih sposobnosti kada je u pitanju otpor koji vam neko zadaje, a opet s druge strane tehnike hoda ponajviše mogle bi u velikoj meri pogotovo masti da umanjuju, jer trčanje, pričali smo o tome, trčanje rashoduje tečnosti, lepo nas i brzo preznojava i umanjuje nam na posletku i onaj deo koji je podjednako opasan kao i masti, a to su otoci i višak tečnosti, dok s druge strane celulit je taj koji uglavnom tehnikama hoda, ja sam zaštitio detaljno u Zavodu za intelektualnu svojinu, jedan programski sadržaj tehnika hoda, jer hodanje nije prirodni oblik kretanja. Pre par miliona godina smo samo trčali. Ko je brže trčao, on je preživeo. A onda se dogodilo, sila prilika. Tad smo živjeli 10, 15, 20 godina. Da, evolutivne teorije to kažu. A danas živimo tih 70, 80, 90, 100 godina, je li u proseku. I vrlo je važno da tehnike hoda nas dovoljno ozdravljuju, pogotovo nam umanjuju masnoće. I sve kada pređemo 7,5-8 km na čas brzine kretanja, primjer radi negde na tredmilu, pa to je već genijalno. A ako posle toga uključimo, pa evo jako puno je sad raznih aparatura u gradu da zamene efekat masera, gde je posle jako dobrog kretanja u tehnikama hoda, dobrog lediranja, jako kvalitetnog namenskog istezanja, gnječenja i možete otići na razne frikcione metode, rolo metode tretiranja mekog tkiva koje baš tretiraju celulit i razbijaju te vezivne strukture učaurene. Jer one u principu ponajviše utiču da je li žargonski rečeno, je li novinski članci kažu kora od pomorandže je baš nalik na potkožna tkiva koja pripadaju ljudima koji imaju višak masnoće. Međutim, mnogo je veća opasnost danas višak tečnosti. Pa što ja da pitam, to je kad smo kod hoda, ide malo i voda.
Jer pre dve godine je Konstrakta lepo rekla, krenula da priča o dobroj hidrataciji. Ja tokom emisije popijem sigurno dve čaše vode. Ali kako to da voda može da bude loša za organizam? Pa, malo pre, ako sam dobro čuo, pomenuli ste drakčeta, ali drakče iz jednog ugla, onda ste pomenuli profesora fizičkog u lajanju na zvezde. Ja volim često svojim kolegama da kažem, eto, pa valjda je neko pomogao da profesor fizičkog sa onim profilom, jeli, u jednom momentu ne bude samo parodija, samo što su izabrali izuzetnog glumca za tako nešto. Sticaj okolnosti da se dobro znamo, jeli? I da je okolnost takva bila da takav čovjek nikada nije imao otoke, nego da je reprezent body konstitucije. Važno je da danas, nažalost, i muškarci i žene, pogotovo žene, jako puno otiču. I višak vode doprinosi velikoj nekoncentraciji, jako velikoj nekoncentraciji. Višak vode doprinosi dodatno lošim osetima, pogotovo u zglobovima nogu. I onda dolazite u situaciju malo-malo pa dođe do povređivanja. Čovek koji je i gojazan, ima jako prekomernu težinu, čak bude u mnogim segmentima hitar, ali nateknuta osoba, pogotovo sa potkolenicama i nadkolenicama, u velikoj meri hoće da ima probleme te prirode, da nema ni elementarnu kontrolu kretanja. I onda dođete malo-malo u situaciju. Ali u kom smislu koncentracija i bilo šta drugo da radimo? Intelektualna... Velika je stvar doći u situaciju, uvijek se na minut istestirati koliko čovjek ima viška takozvanih edema u telu. Jer višak vode kao nestišnjeni deo nas, dakle mi ne možemo vodu negde pomeriti, ona direktno utiče na naše nervne završetke. A onda nervni završetci irevizibilno na našu moždanu koru. I mi smo malo-malo pa dekoncentrisani ili nedovoljno koncentrisani. Iridiramo stalno. Ne znamo zašto je to. I onda zamislite kad možete to brzo da istestirate i zamislite kad možete sa desetak tretmana jutarnjik jako dobro kvalitetnog led tretiranja dobrim frikcijama, samognječenjem da pobedite to, da nemate taj problem. Profesor, da li sam vas ja dobro razumela, taman i da me obradujete jer ja volim da šetam i hodam. Da li je ta šetnja i ti tipovi kretanja dovoljno za sve to, da li je to dovoljno i da i umjesto masaža, da ne moramo ni na masaže da idemo na te razne neke drenaže, ne znam već šta, i da vežbamo. Je li dovoljno to kretanje? Pa ponajviše tehnike dobrog hoda mogu da vam razviju svaki segment vašeg tela. Možete malo da nam pokažete neko od tih? Naravno da mogu, ali zamislite kada dođete u situaciju da neko samo relativno nisko hoda sve vreme u kontinuitetu, dođe u situaciju da ima jako dugačak hod. I zamislite ovaj deo kretanja koji pravite. Možete da oblikujete gluteus sa niskim hodanjem. Primjer, radi u fudbalu, postoji neki fudbaler koji se zove Ribery, pa ima neki Robben, to su najgracilniji. Jedni od najgracilnijih igrača, pa evo naš Ibrahimović. Sve su to poluniske opcije brzog cikličnog trčanja. A isto je tako i u hodanju. Kada nisko hodate, postoje tehnike nisko hoda, takozvano mačkasto hodanje. Zamislite samo koliko samo pola četvoronožaca izuzetno gracilno izgledaju. A onda prebacite se na ljude koji imaju lumbo, sakralni, glutealni deo izraženo, lepo oblikovan i nije vam potrebno dodatno neko vežbanje na tu temu. Međutim, jednom nedeljno imati kvalitetno terapeutsko masiranje i 2 do 3 puta vrhunsko lediranje tela, pogotovo nogu, je preduslov da nijednog trenutka ne dobijate na masnoćama, a pogotovo ne na otocima u nogama, jer vene reaguju. Mi zadržavamo našu krv u najniže. Evo vi sad sedite, danas ćete sedeti ovde 2 i kusur sata, krv ima težinu i hoće da se zadržava u najnižim delovima. I zamislite kada limfotok neće više da sluša, jer je on otoka venske krvi, i malo po malo svakoga dana sve veće krofne. I ako ne dođemo u situaciju da se dovoljno lediramo kao efekat, ajme da kažem u žargonski rečeno, sva tela u hladnoći se skupljaju. Tako se ponaša i tkivo glatko vena, koje hoće relativno brzo da reaguje, da se stegne i da pogura krv
prema srcu i sve vreme ne dođe čovek u situaciju koji dugo sedi i stoji da ima i suficijenciju srčane funkcije, jer je jedno s drugim sve vreme u bliskoj vezi. Nakon tvog prethodnog gostovanja, gledalci su javili da su i oni imali neka pitanja i zato smo pitali naše građanke i građane šta bi oni pitali Duška Ilića, pa da vidimo i da čujemo. Moje pitanje je koje su najbolje vežbe za stomak? Molim vas, recite mi koje vežbe su najbolje za leđa? Da li vežbe treba da prilagodimo svoje građe? Mene zanima koji je najbolji deo dana za trening i da li treba jesti pre ili posle treninga, koliko šta. Ja nemam pitanja za sebe, ali moja devojka ima problem sa celulitom, pa eto da pitam kako ona to da reši za sebe. Mislim da ako ako tvoje devojke gleda sad ovu emisiju, ti sada imaš problem s devojkom. Pazi kad se budeš vraćao u kući, pažljivo. Tako da. Dobro, bravo. Da, puno lepih pitanja. Da, puno lepih. Ajde, idemo ovako od početka, to što smo videli. Ono, najbolji trening za stomak, sad je to sigurno često. Da, svi želimo da imamo stomak. Evo, ono što klasično radimo, klasične podizanje trupa je segment za sebe. Međutim, zamislite svako jutro da ustajete, da li uz kafu, čaj ili slično, i da dođete u situaciju da čučnete i da se jako puno rotirate oko sebe. Da. A onda zamislite da to zapravo isto radite uz ripstol, gde se sve vreme trup podiže, a vi ste sve vreme u jako brzim rotacijama koje su amplitudne. Ali dok se podignete do gore, treba vam 10-12 sekundi, vrlo naporna vežba. Drugim rečima, vrhunske rotacije sa postepenim podizanjima su praktično nešto što u velikoj meri tretira i bočnu muskulaturu. Obezbeđujem da abdomen bude što je moguće manje zapremine, a opet s druge strane jaka rotiranja navikavaju kožu na izraženu zategnutost. I dođete u situaciju da iskombinujete jedno 5-6 vrhunskih vežbi rotacije u kojima se trup sve vreme, primjera radi, podiže. I još jedno pitanje, to je bilo za leđa, dobro, kad smo tu. Znači, jedan detalj važan kad su u pitanju leđa. Ljudi trebaju da znaju da po fenomenologiji funkcionisanja i našoj evoluciji muskulatura leđa, nešto evo taman danas da kažem, maltene teoretski ne treba da postoji. I ni manje ni više manje više jedno klasično protezanje, klasični oblici boravka u ispravnoj poziciji daju dovoljno za muskulaturu leđa da ne mora ništa čovjek puno da radi osim da se pravo drži, da sebe može da iskoriguje uz ogledalo i tome slično. Muskulatura abdomena drži kičmeni stup. Muskulatura leđa, jako minimalno. I vrlo je važno ne tretirati u velikoj meri muskulaturu leđa, jer to dodatno relaksira i naš ceo kičmeni vod, odnosno kičmenu moždinu, ne dozvoljava da bude dodatno iridirana, da bude iskompromitovana i tome slično. Drugim rečima, čuvajte svoj kičmeni stup preko muskulature abdomena. Pa onda najniži delovi abdomena, postoje lepe vežbe, kvalitetne, kojima se praktično podizanjem nogu uz lepu izolaciju u parteru može izvoditi vežbovna procedura da se dno stomaka jača. Time se praktično obezbeđuju uslovi. Zamislite, kad bi do te mere imao čvrst, kao što nije tako loše u mom slučaju još, čvrst abdomen koji simulira, moja trenutno sada abdomen simulira jednu loptu ovde ispred mene na koju sam se naslonio. Pa meni muskulatura leđa nije ni potrebna. Iz tih razloga, da li su ljudi glumci, pevači, tome slično i ceo dan borave u stojećem položaju, stomak je preterano najvažniji. Održavanje dobrog pritiska u abdomenu je baš to. Ode, sada i krenemo, sada moramo da najavimo reklame. Ja ću ovako da uradim. Ja ću da nastavim ovako, ali dobro, važno su dobri savjeti. Ja mislim da bismo mogli sa profom ovako da sedimo 2 sata, ali moramo nešto da ostavimo za još neko gostovanje. Moramo za sledeće gostovanje da ostavimo. Mnogo vam hvala. I sledeći put mislim samo pitanje od publike, jer imaju svi postavljeni milion pitanja. Pomenuto je bilo neko zatezanje, ali o tom potom. Ne, to ćemo sledeći put, jer traje reklamni blok. Stižu nam stalno pitanja, profesore, tako da tema za razgovor imamo koliko hoćete. Vama hvala najlepše, a mi moramo sada da pređemo na reklamni blok. Ostanite sa nama. Tri, dva, jedan.
ovoj sobi je bolje. I nad svima smo ovdje. Indie rock grupa Dram, a iz Drama sa nama. Stefane, dobro nam došao. Jel ovo taj, kako vi kažete, rockerasti zvuk, jel tako? Da, da. Ovako će manje više cijela treći album da zvuči. Biće više tog neke distorzije, više rock'n'rolla, možda nekog dranja koji se nama trenutno jako sviđa. Novi sastav. Sviđa se i nama, moram da kažem. Da, baš je, baš dobro zvuči. Sam se okrenuo Jeleni i kaže, molim ja se, uju, kako je ovo dobro. Kako je ovo, da, jeste, jeste, zaista, baš smo oduševljeni, tako da verujemo da će taj treći album biti dobar. Da, mislim, mi se nadamo, baš zbog toga promenjena je postava, imamo drugog bubnjara, drugog basistu, Pera i Grozd. Manje više oni kada su tu došli, promenili su tu cijelu energiju benda i da kažem, prvi album jeste bio rock, drugi je možda malo više pop, ali sada je definitivno, gde god smo svirali uživo, prilaze nam ljudi kao, jao, ovo baš dobro zvuči uživo. Ok, kao snimci, dobro je to, ali ovdje je mnogo više energije, mnogo svega. I onda smo želi to da prenesemo na treći album. I sa novom pesmom u ovoj sobi. Koju poruku želite da prenesete? Pa, poenta cele pesme je kao i tog nekog trećeg našeg albuma, je taj neki stav gde nama četvorici, jer to se i desilo, cijel taj tekst se desio zapravo. Nama četvorici neko mnogo bilo zanimljivije da smo tu nekako u jednoj sobi sa nekim svojim idejama, stavom, nego da smo negde, jel, u klubu, u gradu, gde ima milioni nekih drugih ljudi. Tamo smo nekako isti, a u sobi smo posebni. Ma i to je zato, znači obričate, su rekli Bučkesti, nema ljubavi u klubu. Tako nema ljubavi u klubu, da, bolje u sobi. I u toj sobi ne marite za komentare, ali marite za komentare? Da, pa mi obično jako volimo one kao najgore komentare na YouTube-u, kada onako neko napiše onako pasu zašto to ne valja. Jer, mislim, sigurno ima neke istine u bilo kom komentaru, ali jako nam je smešano da čitamo takve komentare.
Ne osjećam se nešto uvređeno ili tako, jer kao... Lepo je to što oko drama nema drame, samo komedije. Samo komedije, da, to je najlepše, da, tako. Je uskoro Beč, pa onda opet Beograd. Da li ste spremni? Mislim, ovo je, prvo što je jako lepo, to što sada putujete, imate veliki broj nastupa, onda ćete se ipak vratiti ovde kod nas, ali prvo o nastupom u Beču. Tako je. Evo i sad, posle ovoga, odmah idemo u studio da vežbamo za Beč. Sutra već krećemo. Sirova Marcello i mi u Beču, prvi put. Tako da hvala Servisu centru koju smo pozvali i sve se to onako desilo nekako neočekivano. Kao, obično očekuješ, ajde sada, relativno smo mlad band, svirali smo svuda po Srbiji i Hrvatskoj, ali očekujemo kao prvo to ide korak po korak, ali eto, desio se i Beč odjednom. Tako da to jako nam znači, a posle toga da vraćamo se i na Beer Fest. I to se isto jako zanimljivo desilo. To je interesantno. Zanimljivo, u stvari publika je tražila koncert na Beer Fest. Da, Beer Fest je imao neku objavu na Instagramu pre neki mesec gde su napisali kao pišite mu u komentarima koje bendovi biste želi da vidite i u top 5 bendova smo bili i mi. I onda su nam se javili, ej, pa kao vidimo da vas ljudi žele. Pa ima li šta lepše nego kad publika želi da vas čuje i kad u stvari publika kaže, e, hoćemo taj koncert, jel da? Znači, nova pesma u ovoj sobi, album, ljudi koji žele da saznaju više kako mogu, gde mogu da slušaju pesmu i dalje, gde mogu, kada mogu da kupe album? Možete pesmu da slušate gde god, na svim streaming platformama, na YouTube-u, Spotify, Deezer-u. Zovemo se Drum, za one koji ne znaju, nije Drum, nego je baš Drum, jer često se desi. Ok, kao u Srbiji smo već negde smo razgradili i razradili smo tu celu priču, ali desi se, ne znam, imamo prvi koncert u Bosni i piše odmah najava kao Drum. Drum. I Dream, svašta je bilo, ali Drum je. Na Drum, na Drumu, da. A neko žele da slušaju ovo, naravno da vrate ovde na našem YouTube kanalu, da gledalci vrate, da gledaju, da slušaju ovaj nastup danas. Stefane, hvala mnogo što si bio naš gost danas, muzički i ovako za razgovor. Želimo vam mnogo sreće ovako kao grupa, za grupu Drum. Podsjetimo, grupa Drum. I što ste ti ovde sa nama, jer imamo još jednu pesmu za kraj. Da, apsolutno. Stefane, hvala ti mnogo još jednom i mnogo uspeha u nastavku karijere i svim tim koncertima koji slede. A poštovani gledaoci, ovo je sve bilo od nas za vas. Hvala vam i želimo vam prijatan ostatak dana. Za kraj slušamo... Da, jednu dobru pesmu. Spomenuli smo malo ranije Tonija Montano, a sada za kraj, 10 godina. Prijatno. Stigao sam jutros u svoj rodni grad. 10 godina je prošlo tad. Video je nisam. Potražit ću je. Zvonim na vrata, dobro poznat stan. Kulturno ću reći dobar dan.